Jedini dokaz kojim raspolaže današnja Austrija, odnosno tadašnji Treći Rajh, jedan iscepak iz blokčića na kome latinicom piše tri pištolja, dve kame, jedna bomba. A u to vreme u Srbiji niko nije pisao latinicom? To ne samo što nije pisao latinicom, nego takav iscepak iz blokčića je mogao da napiše bilo ko, bilo kad. Ne može se takav dokument, pod pretpostavkom da je uopšte dokument, koristiti kao dokaz da je jedna država pomagala teroristički akt, modernim rečnikom rečeno, protiv vladara jedne druge države. Dakle, ne postoji ni jedan suštinski, istorijski dokaz da je Srbija skrivila nešto što je bio formalni razlog Austriji da Srbiju napadne. I sada vidimo kako su završila ta dokumenta koja su bila u Beču, konstatuju da tu nema dokaza da su oni bili pre ameba u Vojvodini? Austrijanci su i Nemci, do duše kombinovano, uradili nešto što bi se danas moglo mirne duše nazvati zločinom genocida. Dakle, oni su sproveli kulturni genocid nad srpskom kulturnom baštinom na način da su jedan deo građe dali u reciklažu, u staru hartiju. Drugi deo građe su prodali trgovcima bečkim, tako da su se u srpska dokumenta i u srpske povelje na pijacama u Beču zavijali krompir i kupus, dakle, jer je to trebalo uništiti. A po njihovim kriterijumima, najvredniji deo građe je sakriven u arhivama Austrije i Nemačke koji su preživeli i gde se ona i danas nalazi. Kako to znamo? Posle Drugog svetskog rata formirana je restitucijona komisija koja je imala zadatak da vrati tu građu i ta komisija je radila, boga mi, skoro 50 godina. Autor ove knjige, Vojislav Jovanović Marambo, je bio prvih 5 godina šef istorijskog odeljenja Ministarstva spoljnih poslova i on je u stvari napravio ovaj katalog, ova knjiga je u suštini katalog, šta je opljačkano i objašnjenje kako je opljačkano, gde je odneto i kakva je sudbina. Tokom ove emisije ćemo pričati čak i o nekim slučajevima kako je jurena, kako su građu Nemci jurili, pa recimo je to na ovom području Srbije. Blizu ovde, dakle, radi se o selu koje se zove Viluša kod Čačka, gde je okupator uz najteži teror nad lokalnim stanovništvom primorao, pod pretnjom da će spaliti celo selo, primorao one ljude koji su sa oficirima bivše jugoslovenske vojske sakrili dvorski arhiv, dakle zakopali su ga u jednom šumarku, znači primorali su ih da izdaju gde je to bilo, po teškim mukama su ti ljudi to priznali, i dvorska arhiva koja se također nalazila, dakle, spakovana za spas jedne države, jer to je osnovni simbol nacionalnog identiteta, znači to su dokumenti, istorijska građa prve kategorije, su dakle pljačkani. Oni su to sve lepo odneli i sakrili deo te dokumentacije. Mi smo posle rata, znači ta restitucijona komisija, dobila nazad manje od 10% ukupno opljačkane građe. Što će reći, ako je tamo bilo koliko, 40 vagona? 40 vagona, znači... Koliko smo dobili nazad? Mi smo dobili oko jedne desetine. Znači, dobili smo 4 vagona građe. Iz toga što je pretekla ta građa, mi smo sigurni da nije sva uništena. A Marambo se postarao da zaista detektivskim metodima dokaže da nije istina da je ta građa data u stari papir, da je uništavana, nego da je, naprotiv, imamo razloga da verujemo da ona i danas postoji i da se krije. Eto vidite, da li se to ili tako nešto, gospodine Radišiću, dešavalo i u posljednje vreme? Vi ste godinama bili, ne mogu da kažem, da ne otkrivamo, ili šta da kažem? Možemo sve. Sve možemo da kažemo. Ima li vojne tajne uopšte danas? Ne postoji vojna tajna, čim ima knjiga Vojna tajna. A recite mi, vi ste bili oficir u vojske, koje vojske? 4 vojske, mislim, bio sam oficir Jugoslovenske narodne armije i onda Jugoslovenske armije, Vojske Jugoslavije i Vojske Srbije i Crne Gore. A što bi si menjali one... Menjao sam sve što... Značke, zvezdice, lišće niste imali pošto niste bili general. To je u stvari najvažnije, mislim, to promeniti te oznake.
Sve vreme smo menjali ovo. To su bile najveće promene. Ali sad kad nas je krenulo, je li tako? Sad smo samo promenili ovo brojno stanje, inače sve ostalo je... Imamo vojsku sad, koja... Recimo, sad mi ne znamo da li imamo dva MiG-a 29 ili 4. Dva se kriju. Nemoguće, mislim. Mi možda krijemo nešto od ovih ali naših slučaju, vekovnih prijatelja. Ali u moguće prijatelja. Da imamo i 4, mislim. To iz NATO-a. Kaže naš ministar odbrane da imamo jako dobru vojsku, ona je čak i profesionalizowana. Šta znači profesor? Da je vrlo moćna, da je efikasna, samo je brojno smanjena. Ona je bolja od svih prethodnih vojski, ima mnogo veće mogućnosti nego... Trčanja. Jedino što mislim da ovo da nisu setili Austrijanci da napišu latinicom, to bismo mi sad uradili. Dokaz, ne, da priznamo, pa šta sad? Saradnja sa tim ljudima je izvanredna. Tako da mi želimo da budemo što veći saradnici i da oni to nisu uzeli, nesrećnici, mogli smo mi to sve da ispakujemo. A mi priznamo i ono što nas ne pitaju. Pa mi bi to njima poslali jedino što bi zaradili malo više. Da. A ovako su da li smo mi uopšte nešto zaradili zato što smo tako se zabavljali s našom vojskom? Ko da li je zaradio? Pa država, recimo sad, uvek na ovom svetu nema ništa bez nešto. Pa ne, mislim, pošto mi smo država koja se smanjuje u svakom smislu. Posebno, kao cvarak, recimo. Posebno, sva tela se na toploti. Onda je sasvim normalno kad imate sve manje novaca da i nemate vojsku. Nemoguće je imati kvalitetnu vojsku ako nemate novca. To znači nemate zvono. U suštini je nemoguća profesionalizacija. Ta priča je neokomunistička, ona je neubedljivija od svih prethodnih. Čak ni Josip Broz nije uspevao tako da priča da nas toliko... Molim, nemojte sad ovog ministra da upoređujete sa doživotnim... Ne, zapravo nemojte pogrešno razumete. Da. Ja sam sistemac, pripadam sistemu, da. Obožavam demokratiju i Evropsku uniju, tako da u principu to su sve moji prijatelji, dragi. Da, jer jedino niko vas nije tako nismo stigli sve da prodamo. Kao prijatelji, je li tako? Tačno, to su naši dojučerašnji neprijatelji, ali su naši prijatelji, kako se oni zvali, nekad su se to zvali petokolonaši, da se zovu, kako se zovu, saradnici, imamo pakt za saradnju. Saradnju, da. Stvari. Mi najbolje moguće sarađujemo sa... Vi ste po činu pukovnik, je li tako? Otišli ste u penziju, vi ste, nisu vas poslali, nisu vas smenili pa vas poslali? Ne, ne, ja sam tražio. Vi ste tražili. Sa kog mesta ste otišli u penziju? Bio sam savjetnik u kabinetu načelnika generalštaba za strategije i doktrine. Ko je bio tad? Načelnik generalštaba general Krga. Kasnije i... A pre toga sam bio u kabinetu kod generala Pavkovića. Ali a bili ste i portparoli vojske? Bio sam i portparoli. Znači, vi ste bili ona osoba koja se pojavi i kaže mi smo uhapsili... Jel ste bilo toga? Vojska je uhapsila ovog i onog. Pa ne verujem da su nešto se ne sviđa. Ne, mislim, ono uhapsili Perišića. Da, želeli smo po nekog da uhapsimo. A čekajte, onog Perišića... Perišića, ja mislim da su posle toga. Posle toga su uhapsili. Da. Nešto nosio, sretao se po kafanama. Pa zanimljivo je, da. Da sam čak i neki način uticao na to da se sazna na koji način otiču podaci. Pa su proverili neke ljude. Nećete mi reći da su podaci oticali? Oticali su, da, neprestano. Pa, i to ne znam koliko decenija. Sad više i nema podataka, nema šta da teče. Pa oticanje podataka je vrlo prosto. Znate, kad vi postoje neke tehničke mogućnosti za oticanje podataka, ljudi obično budu sumnjivi na oni koji su u sistemu, a danas je tehnološki moguće skinuti podatke i evo, sa vibracije prozora. Mislim, tako da nije to nikakav veliki problem. Kad sam ja bio u vojsci 1970 i neke, na svakom telefonu, to su bili oni telefoni sa slušalicama, crni telefoni, pisalo je neprijatelj sluša. A ja razgovaram sa svojim starešinom. Kako može moj starešina da bude neprijatelj? Da li je moguće da smo mi u vojsci imali neprijatelje? A pa vidite, niste, pa vodnik vam nije to dobro objasnio. Pa nije, pa taj vodnik... neprijatelj je sve vreme slušao i mi smo znali to. Vidite kako smo bio u to vreme jako dobro koji, znali. Koji mislim nikako nije mogao da mi objasni neke stvari. A verujte da ono sve što su uradili naši stratezi pre ovih ratova, znači do 1990. godine, je savršeno, ispostavilo se, bilo tačno.
sve procene, sve što se dogodilo od 1990. na ovamo se dogodilo po onome što je, recimo, Dušan Dozet pisao. Ono što je napisano u vojnim knjigama. Svi stratezi su... Zašto niko nije slušao? Ovo jedno... Ne, to znači ne dotiče se političara ništa što urade naučnici. Mi smo njima bukvalno dali sve podatke o tome šta se smera, šta će uraditi Sjedinjene Američke Države, šta će uraditi Nemačka. Sve se to dogodilo na ovom prostoru. Ona cela igra oko toga kome pripadamo, celo razbijanje Jugoslavije je po programu, mi smo to znali. A da ste 90-ih godina znali da ćemo mi imati jednog tako uspešnog ministra koji će uraditi profesionalizaciju vojske da niko ni ne oseti? Pa moglo se pretpostaviti, jer pazite, to ništa nije se promenilo, zato kaže neokomunisti. Ništa se nije promenilo od Josipa Broza do danas. To je isti način razmišljenja. Kako smo postavljali ljude ne po sposobnosti, nego po poslušnosti, a to je uvek bilo, onda smo došli u ovaj sistem koji je potpuno različen. Da vi sad da imamo Radoje Domanovića, on bi zaista napisao knjige koje su još zanimljivije od onih knjiga. Više, hvala Bogu, nema zabrana. Znači, nijedan ministar ne može da se pohvalimo. Mi smo imali doskoro ministra za zdravlje koji je bar bio iz struke. Jeste da je bio nesmenjiv, ali čovjek otišao. Ali to je bio čovjek iz struke. Svi ostali ministri, da li za kulturu, za zdravstvo, za šta god pogleda. Dobro, ovo ministarka za sport. Veze sa svojim poslom. Ona je. Mi smo imali 4 ministra odbrane. Da. Od gospodina Tadića pa preko ovoga Stankovića, onog nesrećnika iz Ujedinjenih nacija koji nam je bio ovde prvoslov, pa nešto se oko satelita zabunio. Dakle, to su ljudi koji nemaju elementarno znanje u odbrani. Ako vi imate čovjeka koji, kao što je naš predsjednik, na primjer, psiholog, ja mislim da on ne zna ni definiciju psihe, zato što prosto ta definicija ne postoji, ne zato što on to ne zna. Mislim, on bi znao da postoji. On je ministar odbrane bio i kada sam sugerisao načelniku Granštaba ili tamo u kabinetu, ajde da kažem, načelniku kabineta, da treba da ide na školovanje da bi bio na toj funkciji, jer pazite, mora da završi ili školu nacionalne odbrane. To je elementarni red kada je neko u tako važnom sistemu na čelu. Elementarni red da ili on se iškoluje ili da ima savjetnike koji znaju. Nijedno ni drugo ni uradio. Ne, niti je otišao na školovanje jer su ga zaštitili od tog predloga koji sam zvanično rekao, zaštitili su ga, on je između mene i njega, a nije uradio ni ovo drugo. Uzeo je Demokratsku stranku i to junoše i popunio Ministarstvo odbrane. Sad vi kad pogledate, puno Ministarstvo odbrane demokrata. Ili ako se to zovu demokrati, ja, mislim, prazite. Ili nosi žute košulje kao ne, ja? Ne, kad pišem, uvek pišem po znacima navoda, jer definitivno znam šta je demokratija, znam šta znači biti demokrata. To je prosto smešan sistem. Ali problem je u tome što je ovo vrlo ozbiljno vreme. Mnogo toga su oni međuvremenu izgubili. Nismo mi izgubili samo ratove. Oni su posle ratova i posle pljačke koje su dogodili i posle okupacije u kojoj mi živimo uspjeli da prodaju ono što se ne prodaje. Znači, prodali su i dedovinu i očevinu. Prosto i sinovinu. Mi više nemamo šta da prodajemo. I sinovinu. Ako prodajemo taj nesrećni Telenor, mislim, ili jat ili nešto, mi nećemo imati više ništa da prodajemo, a treba da živimo. Gospodine Radišiću, vi ste upotrebili sad jedan izraz, moramo to da raščistimo. Ja ne mogu da verujem da su moje uši čule. Da li ste vi čuli što je rekao gospodin Radišić? Naprimjer, ja ne znam, ništa me nije iznenadilo. Rekli ste da smo mi okupirani. Da. Pa nemojte mi to govoriti. Pazite, znači to je vojno, sa vojnog aspekta, kao doktor nauke iz teorije ratovanja, jako dobro znam šta je definicija, šta znači okupacija. Ajde, da čujemo to pa da vidimo da narodu objasnimo. Znači, mi imamo ovako. Okupiranu zemlju, jedan deo teritorije nam je pod protektoratom. To se zove Kosovo i Metohija. Na koji deo mislite? Kosovo i Metohija. A dobro, znači to se odnosi na Kosovo. Mi imamo strane oružene sile, stranu oruženu silu na svojoj teritoriji. I pritom pretendujemo na našu teritoriju. To je prosto izgleda smešno. Ne možete vidjeti, to nije slobodna zemlja. Mi nemamo gotovo nikakvo pravo na svoju zemlju. Samim tim smo mi okupirani. A okupacija se radi ne samo sa tim, ovo će vas još više šokirati. Pa kad se postavi, gde god se postavi marionetska vlast, tamo je okupacija. Jer preko marionetske vlasti se vlada. Ja sam na izborima glasao, zaokružio. Mislim, ovo je vlast koja...
koju narod voli, obožava, vi... Ne, uzmite procente, pazite, čista matematika. Tačno se zna koliko je naroda izabralo. Ovog predsjednika izabralo nešto ispod 33% stanovnika. Ako predsjednik izabere ispod 33%, to prosto nije demokratski. Nemojte mi to odraditi. Da tako malo ljudi podržava nekoga ko je stvarno vladar. Slabo pratim politiku. Pa nije ovo politika uopšte, ovo je matematika. Matematika, da. Matematika. Zna se tačno i kako je izabrani, znaju se koliko ljudi izašlo na glasanje. Ste vi znali da ste okupirani? Nisam. Pa, donekle znam, gospodin je rekao, zbog Kosova. To je okupirano deo Srbije, možda ne sve, ali... Pa dobro, mislim, sad treba da nam okupiraju još i Subotica. Pazite, okupacija, izvinite se, moram da se bojim. Da bi bio jasan. Pazite, pošto postoji, agresija može da bude vojna i ljudi uvek svode agresiju na vojnu komponentu i to je potpuno besmisleno u ovom vremenu. Postoji neoružene oblici agresije. Dakle, zemlja može biti napadnuta u ekonomskoj sferi. Ako ste vi ekonomski zavisni, onda ste okupirani. Dakle, to je prosto, znači, vojnički gledano i sa odbranbenog aspekta, ako je neko ekonomski pod blokadom, on nema slobodu, ne može da funkcioniš. On su mi okupirani od 1990. neke. Pa to je već sve razrađeno u doktrinama, dakle, i u strategijama i doktrinama. Ako je neko u situaciji da slabi zbog ekonomske blokade, a sve zemlje ima kompletna procedura, to je opet pitanje napada i odbrane. I to se otvoreno o tome govore svi predsjednici. Kogod se razume u vojno-političke situacije, on zna da su američki predsjednici otvoreno govorili da će napasti recimo određenu zemlju, a to piše u recimo pravilu kopnene vojske FM-105. Dakle, koje tačno piše kakva je procedura. Dakle, prvo vam stave ekonomsku blokadu, medijski sistem se pokrije. Ako imate medijski sistem pokriven, ako imate školski sistem o kome, recimo, Bolonjska deklaracija i slične, to su sve vrste okupacije. Preko toga se pridobije narod da radi za nekog drugog. A vi praktično preko informacijalnih sistema, sad da ja ne kažem da to baš je to moje područje, uticaj na ljudski mozak i strašno više od 20. godine. U vašim knjigama u kojima vi o tome pišete. Pišete o svim tim stvarima. Izvinjam se što sam uskočio. Ne, niste uskočili, odgovorili ste na moj šok. Nejasno. Šta znači okupacija? Doktrina šoka. Ja sam šokiran. Pravim. Da. Gospodine Čubriću, vi niste šokirani. Vas uopšte ništa to ne iznenađuje, tako? Ne, ne. I vozite biciklu? Drugo ništa. Kako ništa drugo? Da vozite auto? Najlepše se osjećam na biciklu. Koliko godina vozite biciklu? Pa od deteta. Kad ste dobili prvi biciklu? Pa za vreme rata. Kog rata? Ovdje je bilo više ratova. Drugog svjetskog rata. Za vreme drugog svjetskog rata. Moj otac je kupio od nekog drinkinca Dušana. Nije imao valjda hleba, pa mu dao pšenicu. On mu dao biciklu. To je naturalna razmena. Kao što će uskoro biti kod nas. I tako sam počeo sa njim da se vozim, naučio da vozim. I postanete jednog dana najbolji biciklista svih vremena, je li tako? Pa, ne znam, tako kažu. Postanete najbolji biciklista svih vremena, zahvaljujući tome što je neko bio gladan. Mi ćemo imati najveće reprezentativce na svetu, zahvaljujući tome što sad trenutno izgleda ima i gladnih u ovoj državi. Šta da radimo? Sada kakva su teška vremena došla. E, sad da mi malo pričamo o vašim uspesima. Medalje ste koje sve podobijeli? Pa ima ih puno. Uglavnom, najveći uspesi su dvostruki pobednik trke kroz Jugoslaviju. Dvostruki pobednik... Kroz Jugoslaviju koja je bila malo veća? Cela Jugoslavija. Cela. Gde ste, onako, mislim, koliko ste vozili kroz Jugoslaviju? 12 puta. 12 puta? Koliko je to kilometara bilo? Mislim, jedan put. Pa negde oko 1900. Jedna je bila 2000 i ne znam, 100. I tu ste bili prvi? Nisam bio tad prvi, bio sam kad je bila 1900 i nešto. I kažete mi sad taj osjećaj. Ja to kad gledam biciklističke trke, svi su nešto utegnuti. Imaju utegnute nešto majice. Nije ono široka majica, nego utegnuto. Pa zbog vetra, da ne bi treperilo da koči. Sad ovi novi dresovi izgledaju kao da su ljudi žabe. Sve je to stegnuto uz telo, da što manje otporim. I sad uđete i onako nešto se dignu ruke, a biciklo ide pravo.
Pa, nije to normalno. Šalim se, šalim se. Sad, znači, imate bezbroj tih medalja koje ste osvojili. Ima medalja pehara, čitav muzej. Nije to što ste vi osvojili, nego i vaša deca. Pa, moja kuća je dala 3 olimpijca. Ja mislim da to za Guinnessovu knjigu. Ne znam da li je neko... Da ste vi u Americi, kod nas bi po svim televizijama to bilo. Svi trojica smo bili u olimpici. Važno učestovati, nismo mogli da pobedimo, jer mene na olimpijadu vodio političar, a Italijane je doveo i psiholog, i lekar, i maser. I... Nemojte mi pričati, bilo je tad političara. Ma kako? Ko vas je vodio? Recite mi da pomenemo ime čoveka. Kako se zvao taj političar? Pa, Dolanc? Nije. Slobodan Bosiljčić. A to mi je poznato. Ima još Bosiljčića u sportu, čini mi se. Ima ih još uvijek, ono to kad krene onako. Vi medalje i ostalo, a on oni... On je išao kao političar, a išao je kao trener neki iz Hrvatske, Bogović. A je on znao da vozi bicikl, taj Bogović? Jeste. Dobro, hvala Bogu, mislim inače kako to... Jeste, bio je biciklista, nije bio neki vrhunski... A jeste vi bili nekad, recimo, trener reprezentacije, selektor ili tako? Nisam bio selektor. A što vam to nisu dali? Pa nudili su, ja nisam hteo. To je bilo... Slovenci bi mi odmah napravili... Problem. Problem. To su kalkulacije bile svakakve. Ja sam vidio nameštaljke, gde će ko da ide. Šaljete, recimo, ja znam po sebi. Mene šalje na trke tamo gde ne mogu da napravim uslov za ulazak na olimpijadu. Jer dosta ste vi bili najbolji, je li tako? Pa... kao daj da ga ja malo... Ja delujem kao miran čovjek, kao veliki sam inadžija. Što je nevjerovatno kad su Srbiju pitanje. Kad poteram inat, pešte od mene. Ja delujem miran, ali sam bio tad lucio. Da, i? Pošalju vas tamo gde nema šanse da osvojite... Jeste, ali uvek sam bio najbolji od svih. Iako, i uvek sam ispunjavao normu. Što se ljubili, ono kad pobedite, oni dođu da vam čestitaju, recimo, dođu braća Hrvati, braća Slovenci, dođu tri puta se izljube s vama, onom tri puta ili kako je bilo, samo pa, dva puta? Pa čujte, ima tu, ja mislim, ne znam, možda ja grešim, ali ja mislim da 90% sportista žali za Jugoslaviju. Pravi sportista. Mi smo prošle godine imali skup biciklista u Sloveniji. I ste ih pobedili? Ne, skup ovako. Došli smo da se... Skup generacija. Grlili smo se, plakali. Mislim da žale jedni za drugima. Mi žalimo. Svi sportisti su za. Vole se. E sad, čujte, ima nas svakakvih. U svakoj pšenici ima kukolja. Recimo, moj najbolji prijatelj i drugar je bio Hrvat u sportu, u biciklizmu. Valčić iz Pule. On je bio, kad sam ja došao u biciklizam, on je bio već šampion. I mnoge stvari me naučio. Da. I mislim da sam dosta uspeo sa svojim radom, doduše najviše radom. Recite mi, šta je bilo odlučujuće da krenete u biciklizam? Znam, vozili ste vi biciklu po Kraljevu ili šta ja znam? Pa slučajno, ja sam igrao fudbal za Sirč, selo moje Sirču u Ratini. Smo igrali u čas 1. maja i posle utakmice Ratina organizuje biciklističku trku. I moji Sirčani, ajde vozi ti, dobro voziš bicikli, ja startujem i pobedim. I posle utakmice koju ste istrčali, je li tako? Da. Posle me postojao je biciklistički klub u Kraljevu, Metalac, i jedan moj rođak koji je pri fabrici vagona je to bilo. Moj rođak me kaže, hajde da te upišem, ja tamo, ma koji ja? I on me upiše i kaže mi, dođi u nedelju, ima kao zajednički neki trening, šta ja znam. I ja sam otišao tamo i išli smo Kraljevo, Mataruška banja, Kraljevo, kao trening. Sa običnim biciklima, to nije imalo... Nismo imali trkački, nego najobični. I tad su bili već koji su i trenirali, ja nisam ni trenirao, ali nisu mogli, hoće da me otresu, nisu mogli. I ja sam došao sa njima, nas četvorica je došla, bilo nas oko 10-15. I neki Rale kaže,
ovom Miljkoviću, koji je bio kao trener, kaže, ovaj dobar ne može da ga ostavimo. I on meni kaže, u nedelju imamo trku u ulicama grada i da ne duži mnogo, ja sam došao na tu trku i imao sam pad u četvrtom krugu. Nisam znao ni da se vozim, zakačim prednjim točkom u zadnji od vozača i padnem i ustanem i ponovo za njima i pobedim. I tako mi je da posle... Koliko ste dnevno vozili biciklu, recimo? Posle toga sam otišao na prvenstvo Jugoslavije sa običnim biciklima, kontraško prvenstvo. Postojalo, to je prvi, onda se vozilo, voziš kontraše, pa ko nešto vredi, ide dalje. Da, šta znači kontraš? Običan bicikl mora bude sa kontrom, ne sme da bude sa menjačem i sa... Da, jasno mi je. I ja sam otišao na prvenstvo Jugoslavije u Šabac. Kad sam vidio kakve bicikli su došli, ja sam se vatao za glavu što sam došao. Međutim, dogodilo se što se dogodilo ja prvi. Da nije važan bicikl, važan je majstor. Valjda, ne znam. I tad se zainteresuje Partizan za mene. Da dođem, da vozim za njih. Ja kažem, ja idem u vojsku. Ma koju vojsku? Kaže, ajde dođi u Partizan, bit ćeš vojnik, biciklista. Je bila biciklistička četa možda? Pa bila biciklistička četa. Međutim, ovi u klubu mi ne daju. Će oni tebe da uzmu ovo, ono i ja odem u vojsku 2 godine, ništa. Kad sam došao iz vojske, oženio se, pa ovo, ono, ništa. 4 godine su prošle u ničemu. I slučajno sam otišao u Kraljevo da gledam trku biciklističku ulicama i ovaj Miljković meni kaže, o, gde si, Žunja, ja sam bio riđ malo onako, evo, ajde, kaže, da startuješ, ma gde ja, ajde. Bez priprema. I ja startujem i pobedim. Nevjerovatna stvar. Onda on meni kaže, shvati bre, ovo za ozbiljno, malo trenira i kaže, imamo prvenstvo Srbije u Šapcu i trka Glas Podrinja, 3 dana se vozi. Prva etapa je prvenstvo i etapa i posle još 2 dana. Ja odem na tu trku i sve 3 etape odnesem. I onda ja shvatim to za ozbiljno. Da je stvar postala ozbiljna? Majka mi daje pare da kupim odelo. Koje odelo? Ću bicikl. Ja kupim bicikl, počnem da treniram i vozilo se prvenstvo Srbije. A tad su već bili Asovi, Petrović, Vukojević, Milenković i šta ja znam. Ja otišao među njih, ne znam ni da se vozim na biciklu, čestito. I oni su... Sad na novom svom biciklu. Jeste, i ja startujem i budem... Ali vozilo se 2 trke za prvenstvo Srbije, pa se boduje, bodovi se sabiraju. Prvu trku budem 6. Kako ste to podneli? Dobar ja. E, kako ste vi podneli?